To smo više struko ove godine uspeli da uradimo. Mi smo tokom 2017. godine imali negde oko 3,3 miliona dinara realizaciju usluga prema drugim licima van, dakle, gradske uprave. Ove godine smo ugovorili poslove za oko 11,5 miliona. Naravno, neće biti svi završeni, s obzirom da je deo tih poslova ugovoren krajem ove godine, pa će se preneti realizacija za sledeće, ali negde procenjujem da će sama realizacija, dakle, ugovorenih poslova prema drugim pravnim licima biti negde između 6-7 miliona, što znači da smo praktično otprilike za 100% podigli realizaciju tih naših usluga. I još jedan cilj koji je takođe bio s moje strane postavljen je da pokušamo da izađemo i van okvira teritorije opštine Pirot, i to smo takođe ove godine uspeli. Ugovorili smo i realizovali i naplatili jedan posao i za potrebe opštine Babušnica i opštine Dimitrovgrad. Tako da kada sada, kažem, na kraju godine sumiramo sve te rezultate i neki obim usluga koje smo imali, zaista mogu da konstatujem da je ova godina bila uspešna i da se nadam da ćemo sa takvom dinamikom naših usluga i uopšte našeg poslovanja nastaviti i naredne godine. I na kraju krajeva tako smo i projektovali plan za 2019. godinu, koji je još ambiciozniji, ali ne i nerealan za realizaciju, dakle, za narednu godinu, i on će biti, kao i svi ostali planiranih preduzeća, na razmatranju na Gradskoj skupštini 28. decembra. To je otprilike neki, da kažemo, okvir, a sada kada krenemo u nekoj strukturi tih naših poslova, pre svega kada je reč o planskoj dokumentaciji, kao nekim krovnim dokumentima iz kojih kasnije sledi razrad i realizacija uopšte svih dijelova, dakle, infrastrukturnih dijelova u gradu, mi smo ove godine pristupili i izradili tri planska dokumenta. Dakle, onako kako je bilo predviđeno planom, ovaj zadnji plan će biti usvojen takođe 28. decembra. Reč je o planu generalne regulacije izvor Sveti Jovan naselje. Dakle, sa usvajanjem tog plana, kažem, naši planovi u delu izrade planske dokumentacije bit će realizovani 100%, iako smo u toj službi planskoj imali poprilično kadrovski problem ove godine, s obzirom da je jedna radnica na bolovanju duže vreme, a nismo angažovali nikakvu zamenu za nju. Tako da, kažem, u tom delu zaista mogu da budem prezadovoljan. Drugi deo, ono što smo sad pomenuli, izrada projektne dokumentacije, mi smo ove godine ugovorili i realizovali nekih 20 projekata za potrebe grada. Deo tih projekata je već realizovan na terenu, izvedeni su radovi, a jedan deo projekata, kažem, prenosi se, odnosno bit će u realizaciji shodno planovima i mogućnostima budžeta u nekoj narednih godina. Pored tih 20 projekata za potrebe grada, kao što sam rekao malo čas, dosta toga smo radili za potrebe drugih korisnika, pa smo tako ove godine radili projektnu dokumentaciju za predškolsku ustanovu Čikajeva Zmaj, za školu 8. septembar, za školu Dušan Radović, za istorijski arhiv takođe, bili u pitanju izgradnja novog depoa, taj projekat je dobiven na javnoj nabavci i realizovan u potpunosti, taj posao. Takođe, rađeno je za potrebe regionalne sanitarne deponije, za gradsku otoplanu i tako dalje. Da ne pominjem sada sve. Ono što je meni posebno, da kažem, bitno, jeste da smo se uključili maksimalno i u izradu projektno-tehničke dokumentacije za kroz fond energetske efikasnosti, dakle, u pitanju je sređivanje fasada stambenih zajednica. Konkurs gradski za sufinansiranje tog posla je bio, još uvek je u toku i pri kraju je. Nekih 11 stambenih zajednica se po tom konkursu javilo, a mi smo direktno učestvovali, odnosno uradili smo i uradit ćemo za 8 stambenih zajednica tu dokumentaciju. Dakle, praktično smo zaista se tu maksimalno uključili. Tu imamo takođe ambiciozne planove za narednu godinu da se i eventualno i u tom poslu proširimo na teritorije susjednih opština.